ovo će sigurno doprineti da vaš prostor u kojem živite bude još lepši. Da, hoće, naravno, ja se zahvaljujem komunalcu i zaista sam prijatno iznenađen onim što sam vidio i što sam dobio kao nagradu. U svakom slučaju će doprineti još većoj lepoti, ajde sad da ne budem lažno skroman. Biće tu, nešto ću dati nekim prijateljima, malo tako da, pošto nemam kućnog ljubimca, nažalost, za sada, tako da će bar ta hranica da ode kod nekih prijatelja. I želeo bih da kažem da bi bilo lepo da se svako okrene svoje ideji i da je vrlo malo potrebno za realizaciju onog što svako od nas posjeduje. Svako može svoj kutak da uredi na jedan skroman, ali lep, prijatan način. Ali time podržavamo i misiju komunalca, osim onog praktičnog. Njihova misija je, ajmo ljudi da čuvamo svoj grad i da nam bude lepo gde živimo. Svoju okolinu. A tako je, treba svako voditi računa o okolini, jer Dostojevski je rekao da će lepota spasiti čovečanstvo, tako da eto, neka nam bude to posao i motiv. Da.